droge, kanjoni koji hoće meni da tako. A znaju oni da to nije tako. Da, da, jeste, da nije to. Ne, da oni nisu pravi, ja nisam ih pitala kako je došla do reakcije, do Znaš šta, ja da sam na tvojom mestu, ja bih na one tvoje štule dodala jednu bučicu. Da izdominiraš. Kao pa nismo pili. Ja ti kažem samo jedno, da ti kažeš meni. Mrnjau. Mrnjau. Ti si divna mačka. Ti si tigrica. Mrnjau. Koliko nisam rekla mrnjau. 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 Meo, meo. Kristina, znaš mi ja ukad? Pa, au. Više znam da lajim. Kad sam ja mi ja ukala, poče... mi ste rekla sam ja luda, sad pola kuće kad je poča, kad je počeo u februaru? Kad poču da se zavijaju. A kad sam ja kad sam prva počela po svojim očima, svi ste kako vidjela u džakinje, a sad cijela kuća nešto, vaf, meo, da je bježi. A se sećaš Miljana, a Miljana kad je hodala na kolenim i glavu. Ko? Miljana. Kad? Po zonu. A da, da, bilo je nešto, da. Šta se radi? Ništa, razmišljam u stvarnom svetu, cijelo večer. Što? Pa mi, brate, sutra moramo da dominiramo, ti to znaš. Naravno, sutra, kad ustanem, spremamo kustinu. Okej. Pred nastupem na pasku. A ujebo, jako loš. Ti si divlja mačka, ti si divljica. Kaže da je hao od kraja kocke do sada, kažu haos. Pa kaže non stop, kaže klipovi šibaju ovom. Možda smo u trendi za ono ludilo tamo. Pa ko je jebote ovo, jebote, ti se čepiš po stolu, štikle pucaju keramiku, pa jebote, ja izgubljen slučaj gledam, jebote, ova lovačke priče, mušica Siniša, jebote. Evo, nek se jave ljudi, nek daju izjavu, tamo, su mi koji su sudjelovali. Sudjelovali. Ma ja sam ga baš preterao ove sezone sa trendom. Top. Top, ali to sigurno gremi tebe. Dobro mi je ova kombinacija što sam imao na žurci sa... Sutra će nam najmanje dva put pustiti ovo. Treba da stojimo nastroje ovde. Ona treba samo ja sebi ti da igraš pišemo, ovde. Ti da igraš ovde, ona tamo, a ja ću iza vas da igram na stolici. Okej. Okej? Ja nisam ništa, ja nikad ti mi neću tvar.
Albanija, Hrvatska, ča-ča-ča-ča-ča. Skini, skini čarape, stopre, jel ti noge sad smrde? Upali ventilacije. A meni je krivo što ti nisi sa nama na podijumu da možemo da imamo sa tobom. Ne, brate, onda performans maskembala. Ja moram da izdominiram kao lutka, kao on. Mogu da ti kažem nešto danas? Ne, danas sam jako iznervirao, iskreno. Pa i ti si meni. A mogu da priđem Kristi? Ne, možeš, ja sad sedim tu. Isto kao ti prema meni, tako, ja sam onako kako si ti prema meni. Ma ko te jebe, ostaje me na miru, pa, bre ženu. Kukovna si, treba da te zaobiđe. Pa je, zaobilazi noge.